Šta mislite o majci Terezi? Znate ko je to? Znam, ona žena, pa nisam na nju nešto istraživao, čuo sam da se žrtvovala za ljude, ali slušao sam i neke druge stvari, da je učestvovala u nekim šverc-komerc akcijama, ne znam stvarno, tako da nisam je analizirao, pa ne mogu da pričam.